Ko je to? Čudno, nema nikog. O, vidi! To su mace! Ne mogu da verujem! Ima ih tako mnogo i tako su slatke! Šta ćemo da radimo sa njima? Obožavam mace. Treba svakome dati ime. Igrat ćemo se sa njima. Da, mace su mnogo slatke. Lindsay je odlučila da napravi čajanku sa njima. Ali zar mace piju čaj? Tačno, treba i mleko. Da, tako je. Oho, Kenny voza macu na svom autiću. Baci kocku. Kako je dobro što imamo puno maca. O da, obožavam ih. Ups, stigla je baka. I izgleda da je alergična na mace. O, bako, stigla si! Kenny, sakri mace! Halo, zdravo. Mi ju spremamo ovde, da. A bez dozvole ste doneli životinje u kuću? A zar ne znate da sam alergična? Jao, kako je? Sladak. A ne, to neće uspeti. A moja alergija je jača ljubavi prema macama. Stavit ću ih u kutiju i odneti nekome. Sad ću skupiti sve mace. Dođi. Eto, tako je. Gotovo. Bako, molim te, ostavi ih. Izgleda da čak ni vaše suze ne pomažu. A baka je tačno rešila da maca neće biti u kući. Ali bako, ostavi nam barem jednu macu. Ne, rekla sam ne može. Eto, stavit ću kutiju ovde. Gotovo. O ne, naše mace! Šta to radi, Ted? Oho, pa to je nova igrica od Multidosort. Instaliraj je u Apple Store ili Google Playu i igraj se zajedno sa nama. Baka je zaspala, a šta rade Lindsay i Kenny? Hajde da vidimo. Lindsay dalje tužna zbog maca. A gde je Kenny? O, evo ga. Smislio sam merdevine za mace. Vidi. Stavit ću ih kod kutije. Onda će mace moći da se popnu kod nas. Da, tako je. A baka ništa neće primetiti. Wow, Kenny, svaka čast. Imaš odlične ideje. Da, sad su sve mace kod nas. Vreme da se igramo. Ali treba to raditi tiho. Hajmo u našu sobu. Moramo neprimetno proći pored bake. Tako je, baka ne smije da se probudi. Inače će vratiti sve mace u kutiju, a vas će kazniti. A Lindsay je došla do svoje kućice za lutke. Da, sklonit ću sve lutke i možemo se igrati sa macama. Hajde, ti idi u ovu sobu. A ti budi tu. Samo budite tihi. Eto, sad vas baka sigurno neće naći. A šta radi Kenny? Napravio je kuću od Lego kocka. Da, sakriću svoje mace u ovoj kući. Baka nikad neće provaliti. Lindsay, šta si smislila za ovu macu? Odlučila si da nacrtaš sliku u obliku mace? Baš kreativno. Kao da je to stvarno slika, a ne živa maca. Društvo, imamo problem. Jedna maca je pobegla da se igra sa bakinom kuglicom. Sigurno će je probuditi. Gde da te sakrijem? Tačno. Stavit ću te ispod majice. U stvari ne. Sad će maca razbiti bakinu omiljenu vazu. Šta se razbilo? Čula sam nešto. Joj. Ko je to uradio? Baka nije dobro raspoložena. Morate joj pomoći. Šta? Odakle su ove mace ovde? Zar ih nisam odnela iz kuće? Bako, ali pogledaj kako su slatke. Hajde da ih ostavimo, molim te.
Lindsay, a nisam mislila da ti i brat me nećete poslušati. Ja sam vam rekla da sam alergična. Ne mogu se nalaziti pored maca. Svaka maca će završiti u kutiji. Tako je. I obavezno ću je zalepiti trakom, a da ni jedna maca ne bi izašla. Nisam znala da baka može biti tako besna. Iznervirali ste je. Eto, sad mace sigurno neće izaći. Jadne. Kenny i Lindsay, a vi ste kažnjeni. Ne smete izlaziti iz kuće. Eto, sad ni jedna maca neće proći. I prozori treba zatvoriti. A Lindsay, ne ljuti se, draga. Lindsay, hajde da vidimo kako su mace. O ne, ne možemo izaći ka njima. Šta da radimo? Kenny, smiri se. Smislit ćemo kako da vratimo mace. Ideja! Slušaj, hajde da napravimo rupu u vratima. Eto vidi, imam malu testeru. Lindsay, to je genijalno. Tako oštra. Uspelo je. Čekaj, a gde su naše mace? Ovo, šta rade tamo? Neverovatno! I oni su napravili rupu u kutiji da bi došli kod nas. Tako super! Mace, i vi se jako volite. Hajde, brže nosite kući. Svi su u redu. A Lindsay, Kenny, morate smisliti neki plan. Ovog puta baka ne sme da vas primeti. Dakle, vreme je da spremim ručak. Šta? Šta je to? Ko je napravio rupu u vratima? I kutiji sa macama? Kenny i Lindsay? Deco, hitno morate smisliti nešto ili će vas baka otkriti. Bake nema ovde, super. Kokice. Baš su ukusne. Ideja. Mogu sakriti macu u ovoj kanti. Hajde, sedi tu. Bako, ćao. Ja ne radim ništa. Jeli? A šta ti ispod kante? Ništa. Pa to je maca. A vidi mačji rep. Ne, učinilo ti se. Kenny, ja nisam luda. Bako, hajde da se igramo. Izvadit ću još 2 kante, a ti ćeš pogoditi gde je maca. Hajde, prati kante, Bako. Hajde, koju kantu biraš? Ovu? Stvarno? Hajde da vidimo. Ups, prazno. Imala si samo jedan pokušaj. Pa ne, digni sad ovu kantu. Ovu? Ili ovu? Sigurno hoćeš proveriti. Ni tu nema nikog. Onda ostaje ova kanta. Što? Ova? Dobro, vidi. Ovde također nema nikog, jer nisam imao macu, ja sam rekao. Dobro, pratim te, Kenny. Jel ti jasno? Jasno. Ali gde je maca? Gde je nestala? Zašto se kanta pomera? Hej, stani! Gde da vas sakrijem od bake? Tačno! Pretvorite se igračkama. Da, tako je. A baka dolazi. Moram se praviti da nema maca. Osjećam mačji miris. Da, maca je sigurno ovde. Samo što sam izgubila naočare i ne vidim ništa. Lindsay, jesi ovde? Priznaj, jesu mace među igračkama? Naravno da ne. Ne razumem o čemu pričaš. Jel da? Pogledat ću bliže. Alergija ne prestaje. Ali osjećam da je ova maca plišana, stavit ću je na mesto.
Evo prave mace, našla sam je. Da, i ti ideš u kutiju, i ti isto. Hajde. Bako, nemoj to raditi. Ali to su igračke. Da, shvatio sam. Da, bako, nemoj uzimati mace, molimo te. A rekla sam da ću izbaciti svaku životinju iz moje kuće. Gotovo, oprostite se sa svojim macama. Odneću ih u sklonište. Wow, uspeli ste! Super! Sad imate prave mace. Tako su slatke. Ćao, čao! Gledajte, to je nova igrica od Multidosor. Instaliraj u Apple Store ili Google Playu i igraj se sa nama. To je jako zabavno.